Zdravo svima. Jedna žena je sa svojim dečakom koji jede previše slatkiša došla kod Gandija i zamolila ga da učini nešto jer njega sluša i poštuje. Gandhi je pogledao dečaka i rekao ženi, molim vas, dođite za mjesec dana. Kada je došla posle mjesec dana, Gandhi je rekao, žao mi je, vratite se za 3 mjeseca jer još nisam spreman da kažem nešto tako. Nakon 3 mjeseca, Gandhi je rekao dečaku, molim te prestani da jedeš slatkiše, jer to nije dobro za tvoje zdravlje. Dečak je rekao, dobro, poslušat ću vas. Kada se dečak udaljio, majka je pitala, zašto vam je trebalo 3 mjeseca samo da biste to rekli mom sinu? Zato što i ja volim slatkiše, morao sam da vidim da li ja mogu bez njih. Žena na to odgovori, pa mogli ste samo da mu naredite, bez da bilo šta dokazujete. Vi ste Gandhi. Ne mogu da govorim o nečemu što nisam sam iskusio. Kada čovjek govori iz vlastitog iskustva, to prodire duboko, jer je istina. Bez ličnog iskustva nema snažne istine koja prodire do drugih ljudi. Ja sam Darko Mirković, vidimo se u nekom od sljedećih videa.